Ovo je specijalni prilog iz Piletove radnje. Ovo su radnici koji ništa ne rade. Okrenite se, gospodine, molim vas. Ovo je taj dečko Jovan Grubišić koga zovu... Koga zovu... Kako ga zovu? Ovo je gospodin Spile. Ovo je gospodin Spile, a večeras ovaj snimak ide na YouTube. Evo, ovo je gospodin Spile, ovo je kompletna njegova ekipa. Ovo je Boske, koji samo klima glavom kad treba nešto da se kaže i ništa drugo ne zna da uradi. Kako? Sejo! Znači, večeras ćete vidjeti gospodine Boske biti na YouTube direkt. Poslat ćemo vam link na vaš Facebook zid. Gdje ćeš imati više posjetilaca od Jevrića. Vaša devojčica će vidjeti ovaj snimak i bit će presrećna s vama. Da, stira tako diku je. Sliku i priliku.